Činiju sam stavila oko 400 grama sira i jedno jaje i to ću fino izmešati. U drugu činiju stavila sam dva jaja. Malo ću ih izmešati. Tu dodajem dve pune kašike brašna. Soli pola kašikice, gazirane mineralne vode oko 3-3,5 decilitra i to ću fino izmešati. Tu ću dodati i pola praška za pecivo i sve lepo sjediniti. Pripremljenu smesu dodat ću i 50 ml ulja. Stavljam koru, gotovu koru. Prelivam je ovom smesom. Stavljam sir. I umotavam u tanku rolnicu. Prvu koru sam već stavila. Umotala sam je u obliku puža i sad nastavljam da ređam kore. Ostatak smese sipaću preko pite. U međuvremenu, pre početka rada, uključila sam vernu, zagrejala je na 200 stepeni i sad pitu odmah stavljam da se peče.